Čujemo, dobijaš pomoć. Da, dobijam pomoć. Ovo je moj budući naslednik. Pravo ti kažem, Tegi, kad sam video na YouTube-u ili ko je već postavio šta, oduševio me kako me je skinuo. Ja se nadam da će ovaj mali naš grobar jednog dana da me nasledi. A večera će on najaviti ekipu Partizana uz moju malu pomoć. Ajde, predstavi nam se grobačima kako se zoveš i odakle dolaziš. Kako? Zovem se Petar. Odakle dolaziš? Iz Valjeva. Kaži mi, postao si internet zvezda, jel stalno predstavljaš igrače ili ti je to samo u poslednje vreme? Ovo mi je prvi put. Jel ima nekog da ti omiljen, da ga posebno voliš? Real Zagreb. Dobro. Jel imaš tremu sad pred utakmice? Ne. Hajde, srećno, čekamo te. Baci kosku. Idemo da radimo. Ovdje sedi mi je malo veće. Malo da provežbamo. Trener ekipe sada je Daniel Jusuf. Ekipa našeg šampiona, ekipa Partizan iz večeras nastupa u ovom sastavu. No, no, no.